Dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo da danas delim sa vama ovaj ručak, ovo vreme. Gospođo Kennedy, gospođo Piščević, stvarno vam hvala na veoma toplim i ohrabrujućim rečima. Ja mislim da umesto da čitamo zakon o ministarstvima, stvarno sam se prepala kad ste ga krenuli da citirate, da je možda najjednostavnije, i to i radim sad sve češće, objasniti ulogu našeg ministarstva jednom metaforom. Ako kažemo da je vlada kompjuter i da, odnosno ceo državni sistem je kompjuter i da korisnici koriste aplikacije, to je ono zašto oni uopšte, zašto ih je briga za kompjuter, zašto znaju i gde prepoznaju da li nešto radi ili ne radi. Državna uprava, kao i finansije, predstavlja operativni sistem. Možda su finansije električna energija. Ajde, razmislit ću dalje o metaforama, ali suština je ta. Ono što mi radimo retko se direktno osjeća i vidi u onome... Retko građani sa tim dolaze u dodir, osim kroz, da tako kažemo, odnos možda zaposlenih, odnosno službenika i rezultata javne uprave u celini. Ali mi često moramo da se borimo sa predstavom, na primjer, da smo zaduženi za sve što rade lokalne samouprave. Ne, svaka aktivnost na lokalnom nivou spada u nečiji resor. Ako je infrastruktura ili komunalna preduzeća, to je Ministarstvo infrastrukture, ako je upravljanje njihovim budžetima, to je Ministarstvo financija i tako dalje. Ali mi smo njihovi regulatori i ja moram da kažem da verujem i da se za to zalažem, ali da nisam zatekla ministarstvo koje uopšte ima tu predstavu o sebi, niti je za to pripremljeno, da mi moramo da budemo horizontalno telo koje se brine da celina odnosa vlasti praktičnog, znači centralne vlasti i lokalnih samouprava, da daleko bolje funkcioniše. Da budemo njihov glas u vladi i glas vlade kod njih i da se taj odnos daleko, daleko unapredi. Ali to je jako složeno i moram da kažem, ne spada u one stvari na koje imam odgovor danas, pa bolje da se skoncentrišem na ono o čemu mogu i imam nešto da kažem. Ja, umesto da odmah krenem na konkretno nabrajanje onoga što nas očekuje u ove tri oblasti, a tu su i kolege koje mogu da pomognu. I samo da razjasnim, ja se nadam da za pitanja i odgovore, jel će ljudi i da sede pred tanjirima sa hranom ili ćemo to kasnije da uradimo, kako je plan? Odgovore nakon vašeg izlaganja. Ali ja molim da moje reči ne budu prepreka između hrane i ljudi. Nema problema, mi ćemo spustiti da vi lepo nama kažete to što ste planirali, a nakon toga će biti diskusija. Diskusija uz ručak. Dobro. Inače bih jako požurila sad. Znači, meni je neko, nisam sigurna, verujem da je član AMCHAM-a, nedavno rekao, ovoj državi treba šok terapija državnoj upravi. Mora nešto radikalno da se uradi da bi stvari odjednom krenule napred. Moja sestra koja je pravnik, koja se bavi veoma mnogo i kao privrednik problemima sa kojima se suočava sa privredom, sa državom i stalno kaže, ma stavite to u zakon da mora da bude. Prilikom donošenja, odnosno pripreme nacrta zakona o inspekcijskom nadzoru, najviše teškoća smo imali i to želim ovde da spomenem, jer još uvek nailazimo na taj stav u objašnjavanju činjenice da ne postoji način koji bi funkcionisao, da to nije stvar sad političke volje na vrhu, već celog sistema, da ne postoji način da mi uspostavimo jedno centralno telo koje će učiniti da inspekcije apsolutno moraju da budu podvedene pod nekakav autoritet koji je iznad i izvan autoriteta članova vlade i predsednika vlade. Sistem može da funkcioniše samo ako svi njegovi delovi
su svrsishodno napravljeni, iskoordinirani, postoje mehanizmi među njima koordinacije, postoje mehanizmi nadzora, a naravno da postoji i politička volja da se to sprovodi. Bez svega toga ne postoji to nešto što možemo da zacrtamo u jednom zakonu. Naravno, ako nešto stoji u zakonu što je vrlo specifično, vrlo konkretno i čije se kršenje može identifikovati sa određenom osobom, to mnogo znači, jer ovo nije zemlja u kojoj ljudi olako krše nesporan propis. Zapravo, to nam je veliki saveznik u naporu da okrenemo, da tako kažem, pravac kretanja te nekakve dezintegracije i slabljenja discipline koje, u državi koje smo bili svedok tokom više godina. Kako smo do ovoga došli? Ja želim malo to, pokušat ću da se ne rasplinem suviše i da onda se vratim na ilustraciju kroz zakon o inspekcijama. Kako smo došli do sistema u kom nam se čini da na svakom koraku nailazimo na barijere i da želimo jednu šok terapiju da proradi sistem? Suština je u tome da je jugoslovenski sistem bio izuzetno decentralizovan u sprovođenju svega što se radilo. Prosto, birokrata na vrlo niskom nivou u SDK u nekoj opštini mogao je da zaustavi ili da nekoga pošalje u zatvor na mnogo godina ili da zaustavi neki vrlo važan proces. Ali razmišljanje, kreativna politika, radila se pomalo na saveznom nivou, a po najviše neformalno, iza vrata, u partiji, u Savezu komunista, ali to nije postojao formalan mehanizam. Na taj sistem ste 90-ih sa Slobom Miloševićem, niste ga reformisali, nego je onda, tako kažemo, raščerupan. Naprimer, ta vrlo decentralizovani sistem odlučivanja na nivou lokalnih samouprava je samo delimično i jako nekonzistentno centralizovan i danas i dan danas svi trpimo posledice zakona o sredstvima u svojini Republike Srbije kojim je on stavio pod kontrolu postupanje lokalnih samouprava, a koje zatim reformske vlasti tokom 2000-ih nisu ukinule, a zatim su doneli zakon u kom se javna svojina mora nekako dokazati i raspodeliti među nivoima vlasti. Da ne nastavljam sada tu u tim detaljima, ali to donosi jednu strašnu nekonzistentnost u celom sistemu nadležnosti. Mi prebacujemo nadležnost sa jednog na drugog, sukobljavamo ih, pravimo cirkularne sisteme odlučivanja na kraju ne znate ko je odgovoran. Ali taj sistem na koji smo onda počeli, koji nismo reformisali kako taj sistem razmišlja, nismo nikada državnim službenicima i onom SDK-ovskom sistemu koji smo kobajagi ukinuli, a u stvari smo ga decentralizovali na bankarski sistem, nikad nismo objasnili u čemu se razlikuje tržišna privreda koju vi danas zastupate, predstavljate, privatna svojina u kojoj preduzetnik preuzima svoju odgovornost od onog sistema gde svojina bila ničija, a posao cele države bila da zaštiti onoga ko raspolaže svojinom, da zaštiti državu od onoga ko raspolaže tom svojinom. Nismo taknuli organizacione strukture. Trebalo je graditi evropske funkcije i tela sposobna da rade te evropske funkcije, njih smo samo nakalemili, jedan po jedan, ne nužno, smisleno ni konzistentno, bez nekog napora da se funkcije ne dupliraju, da ne postoje sukobljavanja u funkcijama ili procepi u odlučivanju u okviru sistema. I tako mi danas imamo, znači, jednu zamrznutu, izlomljenu, nelogičnu strukturu u kojoj ima duplikacija, nedostatka kapaciteta, u kojoj nadležnosti kruže, izdeljene su, vrlo retko vi možete za jednu kompletnu odluku da jasno identifikujete ko odgovara, i sistem koji ne ume da misli niti da planira, jer savezne vlasti, odnosno saveznu vladu nismo sistematično preorganizovali ili preuzeli na republički nivo, i one organi koje smo nasledili
ne mogu da rade impact analize o kojoj je gospođa Kennedy malo čas govorila, jer nikad nisu za to ni naučeni. Niti su tu funkciju, niti se ta funkcija gradila. Na kraju imamo i problem da je to ipak bila jedna profesionalna služba koja ne želi da krši zakon, a zna da će sada da dolaze politički uticaj i ona je radila na uspostavljanju procedura koje će da budu što suženije, da bi odgovarali za što manje suštine na tumačenjima onoga što je cilj propisa, koje što uže, da bi moglo da se držimo samo nekakvih, da kažemo, kockica, koraka algoritamskih i da očistimo od zakona ili od propisa uvek neki smisao, važno je da se držimo nekih koraka pomoću kojih ja neću prekršiti zakon, a uradit ću bilo šta što mi politički nalog da. I sada to treba popraviti. I ja ne vidim šok terapiju. Ali zakon o inspekcijskim službama je odličan primer kako ćemo na tome da radimo sistematično i kako je to moguće i kako neće biti baš potrebno milion godina da se do opipljivog boljitka dođe. Prvo je planiranje. Znači, ako ne znamo šta je cilj i šta su rizici i šta su uslovi i koji su podaci na osnovu kojih se odluke donose, nema načina da oni propisi koji su vezani i oni postupci koji proizlaze iz propisa koje neko telo sprovode, budu smisleni. Oni onda mogu samo da budu formalnost. Ali ne. Zakon o inspekcijskom nadzoru predviđa da će se od sada inspekcije planirati i to koordinirano. Znači, svaki inspekcija će imati na umu rizik zbog kojeg odlazi kod nekog privrednog subjekta. Taj rizik će biti razlog što je taj privredni subjekt u planu. Više razlog inspekcijama neće nužno biti da se samo nađe neka greška i uzmu neke pare. Drugo, morat ćemo da napravimo strukture. Znači, i to, moram da kažem, nije nužno zacrtano, ne proizlazi neposredno iz zakona o inspekcijskom nadzoru, bar ne skroz, on propisuje principe rada, ciljeve rada, i činjenicu da mora da se uvede koordinacija, ali to što mi znamo da imamo 8 budžetskih inspektora, 27 upravnih inspektora i što s druge strane imamo inspekcije koje imaju veliki broj inspektora koji rade vrlo pešačke poslove koji bi mogli da rade, da tako kažemo, jeftiniji kadrovi, a da se broj inspektora smanji, a njihove plate povećaju. Sve to naravno nije deo onoga što proizlazi direktno iz zakona o inspekcijskom nadzoru, ali proizlazi direktno iz naše želje da se on zaista smisleno sprovede i srećom, ili ne baš slučajno, moguće je da pojačamo inspekcije na način na koji je to potrebno i da ih reorganizujemo, zahvaljujući tome što je upravo u toku i priprema jedna velike reorganizacije državne uprave. U ovom trenutku se u medijima puno pojavljuje racionalizacija, ovaj prvi krug koji se sastoji od smanjivanja određenog broja zaposlenih, ali suština onoga što stvarno spremamo i što kreće negde od maja, verovatno, već projekat donatorski koji to treba da podrži možda malo kasnije, inače sam ja to najavljivala za april. Suština toga je jedna zaista dubinska funkcionalna analiza i reorganizacija države u kojoj ćemo, uprkos tome što moramo da štedimo, da otvorimo prostor i omogućimo da se na inspekcijskom nadzoru radi u smislu jačanja. I na kraju pitanje procedura, odnosno podrazumevanja sa kojima će se raditi inspekcijski nadzor. Znači, i sistemski i organizaciono, ali i u shvatanjima i procedurama koje zakon propisuje, tražimo koordinaciju, tražimo saradnju. Zatvaramo prostor za ono prebacivanje odgovornosti, za ono sužene tumačenje nadležnosti za koje je cela državna uprava postala
toliko vešta da na taj način interpretira ono što radi. I u tim procedurama sve je usmereno ka tome da je klijent, da kažemo da je subjekt zapravo klijent, da je on neko ko treba da služi, da je cilj inspekcije tome da radi na preventivi, a ne na tome da ga kažnjava, da s druge strane mora da bude transparentno sve ono što radi, donose se kontrolne liste koje će biti sistematično pripremljene i koje će biti objavljivane tako da se prostor za korupciju zaista sužava, ali ja mislim da je vrlo važna i ta poruka da se stvara i novo shvatanje po prvi put, da ono što radimo, radimo ne zato da bi ne prekršili neki propis, već da bi postigli neki cilj. A cilj je da država, odnosno da privreda, bude, radi što više u skladu sa propisima. I prema tome da se eliminiše siva ekonomija i da se smanji prostor za korupciju. Ovaj zakon, hoću to još da spomenem u kontekstu, prvo, samo da najavim, znači, početkom aprila očekujem da će u toj nedelji da zakon bude usvojen. Očekujemo susret sa ekonomskim kokusom u odborima u Skupštini, ja mislim već u ponedeljak, a uvek sam loša kad je reč o planiranju vremena, na pamet ne znam, ali znam da to očekujemo za koji dan. Znam da postoji zabrinutost što puna primjena zakona postaje u ovom trenutku, kako je u nacrtu, nastaje tek kroz 24 meseca. Potrebne su nekoliko koraka u međuvremenu, jer to je zakon koji je opšti zakon i da bi on i njegove odredbe mogle da nadjačaju odredbe posebnih zakona, ti posebni zakoni moraju da se pripreme i ceo proces prilagođavanja posebnih zakona opštem zakonu će da potraje. Međutim, sve što u ovom zakonu nije u suprotnosti sa posebnim zakonima, odmah važi. Zavisiće primjena i sprovođenje koordinacije, zavisiće prosto od naše kapaciteta da dovoljno brzo zaista krenemo u saradnju i izgradnju mehanizama koji su neophodni da bi ta saradnja dala rezultate. I tu je pre svega reč o tome da se formira komisija, to nije sporno, ali da se formira razmena informacija i informacioni sistemi koji su neophodni da bi na kraju imali i kapacitet da planiramo usklađeno između svih 39 inspekcija, a i da vršimo stalne analize, pre svega analize rizika pri planiranju, a zatim kad se sprovodi zakon, analiza kako funkcioniše to sprovođenje i kako šta treba drugačije da uredimo. To zvuči možda relativno jednostavno, ali i ova opaska koju ću sada da kažem nas možda uvodi malo i u temu e-uprave. Fantastično je koliko je Srbija uspela da za sve ove godine stvori i prikupi neverovatne količine podataka koji zbog 5% nečega što nije urađeno budu potpuno neupotrebljivi. Mi imamo, zaista prikupljamo puno podataka, imamo visok nivo informatizacije zapravo u mnogo delova sistema, ali oni ne mogu, evo vi znate, opet i to je poslovično već koliko se raspravlja o tome da li smo se prebrojali, da li se nismo prebrojali, prebrojali smo se, znamo sa visokim stepenom pouzdanosti koliko je zaposlenih u državi, ali u svakom trenutku ponovo moramo da vršimo procene, odnosno za svaki novi podatak da ponovo procenjujemo i razmišljamo i da to bude neki raspon. Zašto? Pa zato što postoji centralni registar za obavezno osiguranika obaveznog socijalnog osiguranja, u koji je uloženo puno sredstava u prethodnim godinama
i koji sada još u nekom trenutku je poreska uprava napravila nekompatibilan sistem sa njima i dok se ta dva sistema ne uvežu, jedno 5 do 7% podataka u tom centralnom registru ne može da se zna. Eto, i sad će se to desiti do leta. I to će da se desi do leta zato što je naš napor da se prebrojimo probudio interesovanje i svest da je taj registar važan i zato što je taj registar zapravo izuzetno važan i da bi zaživele silne investicije koje su već urađene u sektoru socijalne zaštite, gde bi sa takvim registrom i opet još malo usklađivanja sa drugim sistemima u tom ministarstvu postalo moguće da vrlo lako znate kome treba socijalna pomoć i kome ne. I tako dalje. Da se, znači, sad posvetim malo elektronskoj upravi, još da kažem, pitali su me ljudi gde su rezultati, kako to da se ne vidi više toga što radimo, zato što smo jako posvećeni tome da pokupimo sve te komadiće u sistemu i da ih povežemo i da oni počnu da daju ozbiljne rezultate. Naš plan u ovom trenutku je veliko postignuće što imamo nacrt strategije elektronske uprave koji suštinski predviđa, opet je to suštinski, to nije tako jednostavno kao što nije ni ova pitanja koordinacione komisije pri vladi za inspekcijski zakon. Znači, suštinski se predviđa jedna vrsta chief IT officer, yes, information, znači, ne znam kako to da prevedem, koji se opet postiže koordinacionim telom, koji je deo tela Saveta za reformu javne uprave na kojem raspravljamo sva šira pitanja koja sam upravo sada opisala. U nacrtu postoji saglasnost, nacrt još uvek čeka saglasnost Evropske komisije, onda će da ide na konačna mišljenja u ministarstva, verovatno će tada još neki centri u vlasti da, u vladi da otvore pitanja, još će malo nešto biti da se dogovorimo, ali ja mislim da nema dileme da moramo da napravimo jedan koherentan sistem, da neće više biti toga da svaki deo sistema može da gradi stvari kako želi. U toku je, na primer, i projekat koji, da tako kažem, prebrojava i snima sve što imamo već napravljeno u okviru elektronske uprave i koji su sistemi u upotrebi kako bi se objedinili različiti dobavljači i moglo da se sa njima radi centralizovano i na mnogo efikasniji način. I što je najvažnije, ova strategija predviđa da kroz dve godine mi imamo već uspostavljen jedinstveni registar građana sa kojima postaje moguće da se veliki deo elektronske vlade radi od kuće, a do kraja perioda od 2017. mislimo možemo to skroz da završimo. Prekidam, ali imamo još malo vremena za pitanje i odgovore, pa ako mogu samo da vas zamolim, ako možete da završite svoje obraćanje, da bismo imali vremena. Ne, da čujemo... upravo je da. ovo je bio kraj. Izvolite. Hvala vam puno još jednom na ovom iscrpnom razgovoru sa našim članovima. Sada bi razgovor bio dvostran. Ja ću zamoliti naše članove da postave pitanja iz publike. I ja sam imala tu čast i zadovoljstvo da danas sedim sa predsjednicima dva naša odbora. Odbora za informacijone i komunikacijone tehnologije i odbora za sivu ekonomiju. I znam da oni imaju već svoja spremna pitanja, pa ako dozvolite, onda bih prvo njima dala reč. Željko Tomić, predsednik ICT komiteta Američke privredne komore. Dobro je da ja prvi postavim pitanje, jer ste time završili vaše izlaganje, elektronska uprava, centralni registri. Problem centralnih registara i transparentnosti podataka je prepoznat kao gorući od strane većine ministarstava. Međutim, istovremeno, centralni registri kao osnova funkcionisanja elektronske uprave još uvek nisu urađeni. Kada i kako će to biti urađeno? I pitanje koje je tesno vezano sa tim, da li vlada i ministarstvo planiraju proširenje servisa e-uprave kroz javno-privatno partnerstvo i ako planiraju, kako misle to da izvedu?
Hvala. Hvala. Kad je reč o registrima, to je ovo što sam, sa čime sam završila, apsolutno je u planu i u toku već izrada. Problem je u tome što prvo moraju da se ostvare zakonske pretpostavke da bi onda mogli jedan po jedan ti registri do kraja da se uspostave. Tako da je 2015. je godina u kom se završava zakonska regulativa koja je najhitnije potrebna za tih 4 registara koji su zapravo osnov celog sistema, a 2016. se onda oni i uspostavljaju. Neki koraci na uspostavljanju registara se u meri u kojoj moguće već rade i ono što se radi isto već 2015. godine, to je servis BAS koji će omogućavati uspostavljanje, znači informatičkog servisa, servis BAS-a koji će omogućavati komunikaciju između svih ovih delova sistema informatičko. Kad je reč o javno-privatnom partnerstvu, ja moram da kažem da postoji u delu vlade spremnost i postoji i mogućnost, osim što mora jedna promena da se napravi u regulativi pri ministarstvu, koja je u nadležnosti ministarstvu finansija. I ja moram da kažem da ja još uvijek nisam 100% sigurna da je problem u volji ili političkoj, ili da li je, kao što verovatnije, da mnogo toga kad treba da promenimo kod ministarstva finansija prosto ne može da stigne na red, pa nadamo se da će i ovo stići. Hvala. Dobar dan, Ivan Miletić, predsednik odbora za borbu protiv sive ekonomije. U mom odboru, odnosno našem odboru, je ovaj vaš rad na zakonu o inspekcijskom nadzoru veoma bitan, tako da hvala vam još jednom na svemu do sada. Nas zanima vezano za delivery unite. Čuli smo, ovih dana su najavljivani i jedan od delivery unita koji je najavljen iz premijerovog kabineta će se baviti projektima vezanim za državnu administraciju. I ono što nas zanima, to je kako će ovaj delivery unit moći da vam pomogne u vašem radu na suzbijanju sive ekonomije, odnosno gde se poklapate, a gde je to gde će oni zaista moći da vam pomognu. Hvala vam. Hvala na pitanju. Ja vidim, u medijima se delivery unit na svakojake načine tretira i pre svega kao nekakva kontrola. Ja zaista najiskrenije jako pozdravljam inicijativu. Nama već jako mnogo pomaže, mada nema još šefa za naš podjunit. Međutim, centralni unit nam strašno mnogo znači. U čemu je stvar? Mislim, vrlo prosto rečeno. Mi smo horizontalno ministarstvo koje ne može ništa da uradi ukoliko drugi nešto ne urade. I nalazimo se vrlo često u situaciji da bi najradije išla i, da tako kažem, tužakala druge kod šefa. Ovako ne moram. Neko ko prati šta radimo, vidi gde je usko grlo za nešto što je zapravo prioritet celom sistemu. I to je stvarno cilj. Cilj je da se prioritizuje između niza zadataka kojih imamo i da u onome što je zaista prioritet neko pomaže. I moram da kažem da zaista i velika pomoć, to su odlični konsultanti, zaista nam pomognu da se fokusiramo na to. Šta je, ja, možete misliti, uvek mislim šta je najvažnije za Srbiju kroz 10 godina. Nisam neko ko odgovor uvek nađe, prioritet za sledećih 5 minuta da se nešto reši je baš to i to. Pomažu i pomažu onda da se ta komunikacija među ministarstvima pojača. U suštini, donekle popunjavaju i problem onog nedostatka planiranja o kom sam pričala, na kome se takođe radi, ali koje je daleko još uvek manje operativno. Imamo još jedno pitanje ovde iz publike. Dragan Cikić, kompanija Oracle. Hvala. Dragan Cikić, kompanija Oracle. Želeo bih prvo da konstatujem da većina informacijono-komunikacijnog sistema u državnoj upravi upravo je razvijeno i u produkciji na Oracle tehnologijama. Pri tome bih izdvojio Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo finansija sa svojim upravama, konkretno Poreskom upravom i Trezorom. Pomenuli ste i Centralni registar obaveznog socijalnog osiguranja, Republički geodetski zavod i ostali. Većina tih sistema nisu pravilno licencirani, pa je moje pitanje da li vlada i naravno vaše resorno ministarstvo razmišlja o potpisivanju centralizovanih, odnosno frame ugovora sa različitim proizvođačima hardvera, softvera i usluga. Pri tome bih želeo da naglasim benefite ovih ugovora,
kako ovo nije tehnološki skup, ne bih o tehnološkim benefitima pričao koji su brojni, ali komercijalni su očigledni, je li tako? Kada jednostavno potpišete ugovor sa jednim proizvođačem, dobijate mnogo bolje uslove nabavke i samim tim vlada je na dobitku. I želeo bih samo da napomenem da skoro pre dve godine sa prethodnom vladom, odnosno sa gospodinom Ivicom Dačićem, je organizovana poseta informatičkim kompanijama u Americi, između ostalog i sa kompanijom Oracle, gde je sada naša predsednica imala priliku da sa gospodinom tadašnjim premijerom postigne načelni dogovor o potpisivanju jednog takvog ugovora. Kako je od tada prošlo dve godine, znači zamolili bi za informaciju da li možemo očekivati ne samo za Oracle, već i za ostale proizvođače softvera neke od takvih ugovora u skorijoj budućnosti. Hvala. Da, hvala. Pa to sam se referisala malo čas, znači u ovom trenutku konačno je, dosta je potrajalo, krenula formalan popis svega što imamo hardverskih i softverskih rešenja u sistemu državne uprave, upravo zato da bismo videli čega ima i da bi mogli između ostalog i da pristupimo na daleko sistematičniji i da tako kažem pravno čistiji način regulisanju odnosa. Malkice će da potraje da se taj popis završi, ali tu je i krenuo je. Hvala. Ali imamo još nekih pitanja iz publike. Ako dozvolite, ja bih vam onda postavila još jedno pitanje koje smo dobili od jednog našeg člana, za koje verujem da je bitno svim našim članovima, a to je, da li je prema vašim saznanjima Sekretarijat za javne politike, koji je bio zadužen za Regulatory Impact Assessment, dobije na vreme nacrte zakona koji treba da analizira, s obzirom da znamo da je to bio problem kod Kancelarije za regulatornu reformu, i da li je neki zakon poslat na doradu nakon tog RIA izveštaja? Svakako, prvo, da li dobija na vreme, vreme je ono čega nemamo. I kao što znate, hiljade su propisa koje moraju da se menjaju i činjenica je da vrlo često ljudi, a pogotovo u Sekretarijatu za javne politike i pogotovo u RIA rade preko noći i vikendom. Međutim, dobijaju propise onoliko koliko dobijali bi i više da imaju kapacite da obrade više. I svakako, zaista, njihovi komentari deluju. Evo, na primer, komentar kada je postojao predlog da se uspostavi u jednom zakonu agencija koja će da izučava saobraćajne nesreće. Odgovorili su, pa politika je da sada smanjujemo broj agencija i ovaj propis je izmenjen. A to, mislim, nacrt propisa je izmenjen, što sam sigurna da predlagačima nije bilo drago, ali su tako postupili.